to? Legende su. Nogama kako zagrli nogama. Dobre. Ova ženka, ova uparena ženka ti je legenda. Ova ženka je opasna. Jedino sve. Glas. Drži moj glas. Dobre. Odlično. Dobre. Kad ovo izađe? Skočila tamo preko ono. Jel ne smiješ da ih pustiš zajedno, a? To su majka i čerka. Da, znam. Da se ne podnose. Odlične su. Vidiš ovo, pogledaj. Da, pokaži mu zubalo, majke, ti hoće snimiti. To. To kad uvati, to ti. Ti ga je u leđima, ali mora kad ti istrči, samo sprča. Ti glava. Pamić. Birda! Preskočila tamo preko njih. Vidim. Nemojte prljati. Ne veze, nekaj. I ovo malo ćemo nešto gore.